odgovor traži, kefalica. Kaži šta misliš, budi pametnica. Mućni glavom, nek ti zagolica. Kefalica. Pa struja je, znaš ono žuto, žuto. Ne znam, još mi nisu mama i tata rekli. Nisam stigao da ih pitam. Struja utikar, tako da je nikad nisam videla. Struja je kao jedan talas koji pliva u zvuku, a u stvari se on ne vidi, ide kroz žice. Ona ima razne munje, drugačijih boja koje idu kroz antene. Pa struja je neka vrsta kanapa. To je jedna žica koja je zakačena za banderu i onda to se tako prenosi ljudima u celom svijetu. Struja je nešto električno. Ima puno prekidača. Struji, mnogo ima struje koja ide kroz taj kabel, ide. Moraš da čekaš da dođe kroz talas. Naprimjer kao grom. Šta je hvatao Nikola Tesla. Struja se pravi od vetrenjače. Što se više vrti ovaj vetrenjača, to više dolazi struje više. Sa vodom se stvara struja. Voda vrti nešto pa se tako pravi. Voda tako teče i onda se to pretvori u električnu struju kao kod groma. Pravi se od magneta, zato što kad ti spojiš te magnete, onda struja izlazi iz tih magneta i onda se napravi struja i onda imaju ljudi. Evo, vidiš lampe. Struja je vrsta opasnosti. Struja je nešto što može da te opeče ako puno ga pipkaš. Kad pipneš, onda se dramatiskaš i onda ako još jednom pipneš, onda će da te povredi i onda ćeš da se samo od sebe ubiješ. Može da napravi požar ako zapali šibicu u struju. Struju mogu samo odrasli da diraju, a deca ne. Može i struja da bude opasna, a može i korisna. Može struja da ti da svetlo u stanu noći. Važno je da ne bi bio u mraku i da imaš, kada ti je prljava kuća, da imaš da usisavaš. Struja ti daje da napuniš kompjuter, telefon, mobilni, fiksni i to sve. Struje je izmislio jedan čovjek koji se zove Nikola Tesla. On nije imao šta da radi, čitao je neku knjigu i onda je izmislio struju. Pa on je smišljao šta nam još treba i dugo je razmišljao. Vidiš na sunčanici kako ovo radi, znaš, ono je sto. On je znao da im nešto fali, pa je onda izumeo struju. Onda je on stavio neke kablove i onda u neki korektor i onda je napravio struju. I onda je tato mnogo davno umreo i onda sad to vi znaju kako se pravi struje. Da nije smislio struje, ne bi bile ni lampe, ni punjene tableta i svih takih predmeta. Da nije on izmislio struju. I svijet bi bio mnogo drugačiji da Nikola Tesla nije napravio struju. Pitanja nova, odgovor traži kefalica. Kaži šta misliš, budi pametnica. Mućni glavom, nek ti zagolica. Kefalica.